Svi mi pisci pišemo rečima, jedino gost današnjeg književnog dijaloga piše rečima, ali piše i o rečima, jer su mu reči književni junaci. Zadovoljstvo mi je, poštovani gledalci, što danas u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti mogu da pozdravim pisca Mira Vuksanovića. Miro, dobrodošli pred kamere Radio Televizije Srbije. Hvala lepo. Kada se kaže Miro Vuksanović, uvijek se dodaje jedna reč, Semolj. U tri knjige, Semolj gora, Semolj zemlja i Semolj ljudi, na 1500 stranica napisali ste, ako sam dobro sabrao, ravno 2706 priča o riječima, o planinama, o predelima i nadimcima Semolj ljudi. Za Semolj i Krnju jelu, gde se nalazi vaša rodna kuća, znamo da postoji. Ipak moram na početku ovog razgovora da vas pitam, koliko se stvarni toponimi gde ste odrasli, gde ste se rodili, razlikuju od onog mitskog sveta koji je napravio vašu književnost? Semolj doista postoji i to na više mesta, ali ovaj Semolj o kome ovde reče jeste zapravo jedan planinski prevoj pokriven bukovom i četinarskom šumom. To je vododelnica na kojem se nalazi jezero na 1700 metara nadmorske visine. Odakle vode na jug idu u Jadransko more, a severne vode idu Pivom i Drinom u Crnomorski sliv. Između tog krajolika, odnosno tog plej jezera i tih zavijanja vukova, tog vetra i tog kamena koji ulazi u Bogomolju, nekako se rađaju reči u knjigama koje ste pomenuli. Znači, 40 kuća napravilo je jedan, možda bi se reći, književni kosmos ili jedan potpuno paralelni književni svet. Pa svako naše mesto jeste čovečanstvo u malom. Pa je tako i ta Krnja jela neko malo čovečanstvo koje se preselilo u ove knjige. Koliko je Krnja jela i Semolj zapravo jedan drugan krajolik u književnosti? Koliko on zapravo duguje stvarnom krajoliku? Pa, ja bih mogao ovako da vam na to pitanje odgovorim. Ta šuma je bila mirna dok nije došao put i dok nije došao svetlo. A onda po onom verovanju i po onoj istini da u svako naselje putem više ode nego što dođe, a nalazi se na granici između dve opštine, onda su se one utrkivale ko će bolje i lepše da poseče do zemlje ta stoletna stabla koja su rasla. I tako je taj naš Semolj, koji smo, kažem, gledali od kad znamo za sebe, počeo da nestaje. I u meni se onda javila želja da umesto tog posečenog, tako nemilosrdno posečenog Semolja, podignem neki drugi. Ali onaj u kome će rasti reči, koje će zameniti ljude koji su te reči smislili, odnosno koje će živeti svet tih ljudi koji su tamo živeli i koji u malom, malom broju još tamo žive. Mislim da je sada zgodan trenutak da čujem u to ime jednu od 2706 priča koja se zove Semoljka, pa bih vas zamolio da je pročitate. Semoljka. Ona je iz Semolja. Tako je. Tamo je rođena. Tamo se prvi put čula. Tamo je stasavala i menjala se. U Semolju se ogledala. Jeste. K sebi druge dozivala, što je glasnije mogla. Ponekad je nisu razumeli, ako nisu bili pažljivi. Jesu li je voleli? I ona njih. Je li Semoljka? Jeste, ona priča semoljske reči i semoljske priče. Puno je pozdravi. Hoću. Zato sam tu. Miro, bilo je reći o tome šta bi etimološki moglo da znači reč Semolj. Naš kolega Aleksandar Loma prošle godine na skupu posvećenom vašoj književnosti u Bileći je dao nekoliko tumačenja mogućnosti šta bi onomastički moglo da znači
reč semolj, pa je tako navedeno da bi semolj mogao da bude gust sneg koji u kapama pada, kako to biva u planinskim predelima, da bi isto tako mogla da bude nepregledna magla koja se pojavljuje, zatim kameno točilo i ogromna šuma. Uklapa li se u neki dramaturški predeo koji vam je blizak sve ovo što je rečeno da bi semolj mogao da znači? I šta je od tih odrednica možda najvitalnije uticalo na to da napravite književni semolj? Drago mi je što ste pomenuli kolegu Aleksandra Lomu, našeg vodećeg etimologa, koji je prvi uzeo da istraži gde se sve ta reč javlja, ne samo kod nas, nego i u slovenskim jezicima, i gde postoje mesta koja se tako zovu. I moram reći da je on pronašao neka mesta da se tako zovu za koja ja nisam znao. Ali glavna osobina svih tih mesta koja se tako nazivaju jeste da su to neki šumoviti planinski predeli zatureni od, čak i od sela koja su u tim planinama nalaze. Dakle, nešto što nas vuče u neku tajnovitost, u neku mitsku dubinu, u nešto što nam je nepoznato. Što je paradigma književnosti, u stvari. Tako je, odakle nam dolazi i neki strah i što budi radoznalost da pođemo da vidimo šta ima tamo. E sad, iz tog straha, iz te želje da vidimo šta je tamo, možda je došao i pokušaj da se na književni način kaže ono što mi zamišljamo, što sanjamo i što bismo želeli da dobijemo iz tih predela koji su nam nepoznati. Ipak, vi ste napravili čitav jedan književni svet. Zapravo, ovaj prirodni koji je pozivao pisca da ga primi u književnost je pretvoren u svet reči. Na koji način je išla preobrazba očigledno prirode koja se nudila i ljudi i predela koji su se nudili da uđu u književnost, u samu književnost? Jer vi i ja smo pisci, znamo, drvo je drvo, ali kada uđe u književnost, drvo postaje drvo od reči. Kada je reč o bilo kojoj obliku stvaralaštva, i naročito umetnosti, da je svaki postupak tajna. I što više hoćemo da odgonetamo tu tajnu, mi nju uvećavamo. A ne daj Bože da dođemo do kraja, da razotkrijemo tu tajnu, izgubilo bi se čarolija, ne bismo zapravo imali ono što umetnost stvara. Jer ako bismo svi znali na koji način to nastaje i ako bismo znali kako to što nam se pojavi je potrebno uraditi da bi bilo uspešno, onda bi se otkrilo sve i to bi bilo dostupno svim ljudima. Ono što je dostupno svim ljudima ipak nije umetnost. Umetnost je za odabrane, za one koje imaju sposobnost da urade nešto više, nešto drugčije, nešto bolje. Kažete, nisam pročitao knjigu u kojoj je reč romaneskni junak i zato sam takvu knjigu napisao. Za mene reč hoda i ume da leti. Ona govori, misli, raduje se i beži. Mislim da su vam bliskih svih pola miliona reči koliko će na kraju velikog i rekao bih orijaškog posla na pravljanju rečnika srpsko-hrvatskog književnog i narodnog jezika imati rečnik Srpske akademije nauka i umetnosti, pa ipak neke od tih reči su vam bliže, neke su vam draže. Kako kategorišete reči? Kako ih prepoznajete? Koje su vam boje reči? Ima li sinestezičnih utisaka o rečima? Osnovno pravilo koje ja imam jeste da su čovek i reč jedno. A reči prepoznajem tako kao i ljude. Imate ljude sa kojima se možete lako sporazumeti, imate ljude kojima se nikako ne možete sporazumeti. I onda ona reč koja sa mnom ume da razgovara, koja mi se otvori, koja pokaže svoje značenja, to može nekad biti oblikom, rasporedom slova, brojem suglasnika ili zvučnošću kad je tačno izgovaram, jer ja to često radim, onda ona koja mi se ponudi, koja sa mnom sporazume, onda ona ulazi u knjigu. One reči koje to odbiju, ja poštujem njihovu volju. Sada je možda trenutak da čujemo još jednu priču iz knjige Semolj ljudi, a to će biti priča Akrep. Ako kažem da je ružan, ništa ti o Akrepu nisam rekao. Ako napišem da je mršav, ni trun od Akrepa nisam doneo.
ako reknem kost i koža, kostur koji ide, piša, zbori, ni primakao se, ni se makrepo. Ako ti pokažem avijest, čudevenije, kastig i ostale semoljske čukundruke, nećeš umeti nikome preneti kakav je akrep. Ako stanem, lako ćeš poznati akrepa. Ako nestanem, i ja ću biti ako. Miro, evo reči za koje mi se učinilo po vašem ovlašćenju da su važne za vaša razmišljenja, za vašu književnost. Odabrao sam 10 reči i molio bih vas da svaku od njih prokomentarišete kao pisac, kao čovek koji živi sa tim rečima. Da krenemo od reči koja je vama, čini mi se, najvažnija, a najvažniji je formant i vašeg imena, a to je reč mir. A mir, najpoželjnija reč. Mir koja se povezuje jedino sa rečju rat. Ne samo u poznatom velikom romanu, već i u našoj velikoj istoriji, i ne samo našoj. Jer mi idemo u rat da bismo našli mir, a kada nađemo mir, onda u njemu stvaramo male ratove. Dobro, sledeća reč je dijalekat. Obično ne kažem dijalekat. Gotovo redovno kažem govor. I kad kažem govor, onda vidim nekog leksikografa koji zapisuje reči otkazivača u nekom zatvorenom mestu, zapisuje njegovo ime, zapisuje sve podatke, ali ne pita tog otkazivača odakle je njegova mati i odakle je mati njegovog oca, da bi doznao kako su se reči doseljavale u to mesto i kako su se tako ukrštale da stvore jezik. Sada je jedna važna i jaka reč, čovek. Reč koja hoda, misli, osjeća, govori, piše, a nikad ne znamo da li počinje ili završava to što radi. Potom jedna sasvim suprotna i po zvučenju i po značenju. Žeđ. Prva misao na Andrićevu pripovetku, na naslov, jedna od najboljih pripovedaka u srpskoj književnosti, gde se drama događa u kući u dva dela, u donjem i u gornjem, ili sećanje na pastire u planini koji u letnjim sušnim danima nađu u škripovima grudvu snega, u nju namlaze toplo ovče mleko, piju ga iz te grudve, a to piće se zove jomuža i kažu da su bogovi na Olimpu pili jomužu. Sada nešto iz, čini mi se, semoljskog vokabulara, reč naramak. Prva slika sa ivice Popovog polja u Hercegovini. Pogled iz kola kada žene izlaze iz šume, nose naramke suvih drva na suncu, bose, a onaj oštri kamen seče njihove pete i ostaje krv za njih. Kako se odnosite prema jednoj vrlo ozbiljnoj i jakoj reči, obred? Obred dvostruko. Prva tri slova, to srednje slovo R, sa prethodna dva ide u obradovanje, u radost, u nešto što je lepo, a u drugom je red. Dakle, to je radovanje koje podešavamo sami sebi po nekom ustaljenom redu i nikada nam to, uvek nam je to ponavljanje novo, jer je to deo naše prošlosti i deo onog što smo za sebe smislili da ga ne treba zameniti. Šesta od 10 reči koje sam želao da vas zamolim da prokomentarišete je ime. Ime odmah vidim svog strica na Drinskom i Mojkovačkom ratištu gde se razboleo od tifusa, uzaludno lečen, umro, ne znam mu se grob, imao 19 godina, od njega nije ostao niko i jedini njegov naslednik i jedini njegov potomak jeste ono na što se ja odazivam od kad sam rođen. Zatim reč Beočug ili Beočuzi? Beočug, krug, alka, nešto što može da bude samo za sebe, kao savršen oblik, a i nešto što se može povezati.
kao male priče o rečima koje mogu da se čitaju svaka za sebe i koje u nizu daju celinu. Pretposlednja reč koju nećemo moći da snimimo u rečniku Srpske akademije nauka i umetnosti, jer ste vi, barem u tom obliku, izmislili je reč danonoćnik. Da, od reči danonoćno i nastao je danonoćnik, a to je došlo tako što ono što vidimo danju, ono što se dešava na svetlošću, ono što zapažamo u tom periodu, dan o tome pišemo noću i tako unosimo svetlost u noć. I poslednja reč koju sam odebrao, čini mi se da je krilata, jatinice. Ptice u jesen, s planine, u trouglastom rasporedu, gde umeju da spavaju jedne na drugoj dok dugo lete, odlaze na jug i vraćaju se u proleće. U istom tom predelu ljudi govore glasno i njihove reči u jatima odlaze u neke predele kao što su duboke tamne šume ili magle, a onda posle dođu ljudi koji umeju sa rečima, pa prizovu te reči i one jatimice ide k njemu da bi naselile knjige koje piše. Miro, svakom piscu u ovim književnim dijalozima donesem po jedan predmet koji vezujem za njegovu književnost. Da sam mogao, vama bi doneo misao. Ali misao se ne može doneti i ne može se tako lako opredmetiti. Ali kako govorimo o knjizi, govorimo o papirnoj knjizi, ja sam doneo dva inicijala iz visoke štampe. Visoke štampe koja više, kao što znamo, nije u upotrebi. Slovo A i jedno čak iz vrlo, vrlo starih vremena, slovo M. Oba ova slova iz visoke štampe doneo sam zahvaljujući grafičkoj školi na Novom Beogradu, koja nam je pozajmila ova dva eksponata za snimanje. A sve to s toga da vas pitam, da li je knjiga za vas i objekat lepote? I da li, svakako jeste, da li možemo sačuvati i tu knjigu kao objekat lepote, lepote na koricama, lepote u prelomu teksta, lepote u rukama kada je čitamo, ili vam se čini da je i po tom osnovu knjiga ugrožena? Neko je upotrebljavao taj izraz, ne mogu sad da se setim ko, lepotom se bavio, lepotom knjige se bavio taj i taj. Rade Rančić u Bigzu, recimo. Tako, čuveni recimo, grafički urednik. Ne znam, Bole, pre 30 godina. Dakle, ne tehničko uređenje, ne liko, ne dizajn, ne neke takve reči koje, naravno, imaju svoje određene značenje i trebaju koristiti. Lepotom knjige se bavio taj i taj. Lepotom knjige mora da se bavi pisac i svi oni koji se nalaze na putu od knjige do čitavca. Nažalost, mi danas nikad nismo imali toliko knjiga. Nikad nismo imali toliko pisaca. Nikada ljudi lakše nisu kretali u taj posao da napišu knjigu. Iako je to jedan od najtežih poslova, naravno, kada se reči o dobroj knjizi. Šta bilo, može se lako uraditi. Međutim, ono što je, i to dobra namera, ne treba sporiti nikome, ali ono što je tragično jeste da nikad tako knjige nisu bile nemarno, ne samo opremljene, nikad nisu bile tako ružne, tako šarene, tako odbojne, nego nikad nisu imale toliko grešaka. I stilskih, i slovnih, i pravopisnih, i tehničkih, i kakve god hoćete. I to je nešto što je ne samo protiv knjige, nego protiv pristojnosti, protiv nečeg stepena nekog naše civilizacije za koju mislimo da smo je stvorili i da u njoj živimo. Jedno važno naoko tehničko pitanje, a nije uopšte tako tehničko pitanje, Borislav Pekić je bio osoba koja je bila potpuno nemarna prema obliku, štamparskom obliku svojih knjiga. Nije ispravljao greške, nije ga se ticao mnogo rad sa lektorima, barem po onome koliko čujem, te su njegove knjige zaista u dosta varijanti se pojavljuju u današnje vreme, čak i one najslavnije. S druge strane, postoje pisci koji neprestano ispravljaju greške u svojim knjigama, ja sam od te vrste. U Velikom ratu ispravio sam 4 puta, sam promenio ploče
ispravljajući uočene greške, tako da mi je izdavač rekao, pa Saša, mogli bismo sada da uzmemo novi kataloški broj u Narodnoj biblioteci. Jer smo toliko ispravili knjigu, što naravno nije tačno. Od koje ste vi vrste pisac? Bora Pekić je jedan vulkanska snaga uz koga su navirale reči, ideje, misli toliko da on nije imao vremena da se vraća na ono da, što ne znači da njega, da njega nije zanimalo, razume se, nego nije mogao prosto od tog pritiska da mora kazati ono što je u njemu sazrelo, jer mora u čovjeku, u svakom piscu mora nešto da se formira, da sazri, da kaže, da ima potrebu i onda da se pojavi i da bi uspelo. Andrić se užasavao štamparskih grešaka. On je, kažu, ako bi našao štamparsku grešku u knjizi, nije mogao ništa ni da radi, ni pada u depresiju. To je, dakle, drugi primer. Ja sam od onih ljudi koji svaku svoju knjigu, a to bih mogao i da malo detaljnije kažem, o kojoj vodim računa prvo kako je pišem, a svaku knjigu čitam i svaku knjigu odobrim pred objavljivanje. I opet moram reći da mi našu rečenicu čitamo na pamet čim u nju uđemo i da, nažalost, preskočimo po neko slovo. I to mi uvek bude žao. U književnost ste ušli 1977. godine romanom Kletva Peka Perkova. Kada se osvrnete sada na sve ove decenije, a pitam vas i kao pisca i kao bibliotekara, šta biste rekli za vaš život? Da li je to bilo vreme borbe, vreme stradanja ili vreme koje je bilo naklonjeno ostavljanju pravih plodova? Od svih vremena koja ste nabrojili, ja mislim da je to vreme otimanja. Jer ja sam otimao od poslova, od života, od svega što mi se nudilo, ono što sam smatrao da bude smešteno u mojih 20 knjiga, koliko sam ih za tih 40 godina objavio. Mislim da ste opisali i moj život. Dakle, književnost je otimanje od drugih profesija, u mom slučaju novinarske, u vašem većim delom vašeg profesionalnog života, bibliotekarske, gde ste ostvarili takođe značajne uspehe, pa i priređivačke. Da, urednički poslovi u raznim, da ih sad ne nabrajamo, ja trenutno možda imam desetak stvari koje uporedno radim. I onda kada pitaju pisca kada pišem, on obično kaže pišem ne znam kada. Pa ja znam i mogu to da vam kažem. I kako pišem. Kažete, i zanima naše gledaoce. I kad pišem. I naše čitaoce. Pišem rukom. Jer mislim da je prvo naviknemo, tako počnemo. A drugo, mislim da je, ako se misao stvara u glavi, a logično bi bilo da tu nastaje, da je njen logičan put niz ruku, da dođe u tri prsta, gde tu kao na nekom posvećenom mestu stoji olovka pred papirom i da ta reč pretvara u nešto što će da ostane. A onda kad to prvu tu misao zabeležim, onda je normalno nju ostaviti da ona malo, što bi rekli, postoji, jer nije isto raspoloženje kada se ta prva rečenica ispisuje i kada čitamo posle 10 dana ili posle ne znam koju godinu. Onda bismo to drugčije rekli, onda to prepravljamo. Ja sam sve knjige koje sam napisao nekoliko puta rukom prepisao i tek onda, kada na tekstu nije bilo nikakvih ispravki, dao sam to devojkama da unose u računar. A pišem, upravo zbog ovoga što otimanja koja smo pominjali, pišem noću, jer mi odgovara samo kad je mir oko mene i zbog toga smo tu reči mir pominjali, a ne u onom ratnom smislu, nego po onom smislu ostavite me na miru i mir s vama. Pišem subotom, nedeljom, pišem praznikom i pišem leti. Tako što odem u kuću u kojoj sam rođen, ja sam obnovio tu sobicu, 4x5, i namestio sam radni sto i krevet na onom mestu gde sam rođen. I odatle, dakle, leti gledam u onaj
semolj kao kad sam bio dete. Odnesem tamo spisak šta ću napisati, šta ću uraditi, a uvek se vratim sa nečim drugim. Jer nikad ne znam i nikad mi ne znamo šta ćemo napisati, kako će to ispasti. U vezi s ovim temama, nezaobilazna je i vaša, čini mi se, krunska i testamentarna aktivnost na ediciji 10 vekova srpske književnosti. Izašlo je 7. kolo, ispravite me ako grešim, 73 knjige. 72 knjige. 72 knjige do sada. Kako vam se sada čini taj posao u odnosu na ono vreme kada smo pričali kad je počinjao? Sada ste prevalili, dakle, moglo bi se reći 70% ili skoro 70%, barem onog prvog obima knjiga koji ste predvideli. U svakoj kulturi od odraslih naroda, da tako kažem, postoje edicije koje sažimaju ono što je najbolje u literaturi tog naroda. Pre 7 godina u Matici Srpskoj osnivali smo izdavački centar, tako se zove izdavački centar Matice Srpske, to je mikropreduzeće koje nema nikoga zaposlenog, koje ja vodim i naravno tu glavni posao obavljaju priređivači knjiga i krenuli smo tako u jedan poduhvat koji je ocenjen kao najdalekosežniji poduhvat kada je reč o izdanjima u našoj književnosti, da od 12. veka koji je početnik, koji je temeljni sa Svetim Savom kao našim prvim piscem i kao i sa Miroslavljevim evanđeljem, sa onim završetkom dijaka koji to piše i pominjali smo tu ljubav prema inicijalima i slovima, da na tom temelju i razume se neusmenoj književnosti vidimo kako je rastao taj stub književni, bez obzira na kojem jeziku su to knjige nastajale i bez obzira u kojem predelu su nastajale gde se srpski govorilo i pisalo. Na sam kraj da vas pitam na čemu danas pišete, ovih dana i u ovo vreme, ili kako ste vi rekli, šta trenutno otimate od vaših zaista brojnih profesionalnih aktivnosti koje imate? Ja imam jednu knjigu, odnosno imam nekoliko knjiga koje stoje pored mog uzglavlja, a jedna od njih je Znakovi pored puta Ive Andrića. Ja pred spavanje, dakle svake noći, uzmem kao pirulicu, kao gutljaj vode, nekog pića, po nekoliko pričica iz te knjige i to gde se otvori. I inače, mislim, i to sam više puta govorio i sad mi je možda prilika da to kažem, a morali bismo možda do godine, kada je 125 godina Andrića, to istaći, da nigde malih priča, malih kratkih pripovedaka mi nemamo kao što ima u knjizi Znakovi pored puta. A u nijednom izboru, ni u jednoj antologiji takvih pripovedaka izbora iz te knjige nema. A to pominjem zbog toga što je ta knjiga onda uticala na mene toliko da ja ne pišem samo u fragmentima svoje romane, nego pišem u fragmentima i svoje zapažanje. I ono što najčešće radim jeste da noću zabeležim ono što sam video danju, odnosno radim taj svoj danonoćnik u nastavcima.